Pozdrav dragi moji, evo s mora, svrati smo na sever Crne Gore, u najlepše selo za mene. To je rodno mesto mog muža, nalazi se između Bijelog Polja i Berana, zove se Zaton. Nekada je bilo puno, a sada pusto. Ovo je njegova rodna kuća. Tu su mi živeli svekar i svekrva sa svojih 4 dece, a ona je danas prazna. Emocije naviru. Sećam se kako su nas očekivali, raširenih ruku, savijenih do zemlje, sa rečima blagoš meni, evo moje đece. Iz ove kuće se uvek čula graja, dece, puna kuća naroda, sa svih strana su dolazili, su bili gostoprimljivi, uvek su sve rado dočekali. Tu sam prvi put probala masenicu, priganice, pite, niko nije pravio lepše pite i masenice i kačamak nego moja svekrva. Sada ostaje samo uspomene, da se sećamo kako smo dolazili, kako smo uživali s njima, kako su naša deca jedva čekala raspust da dođu kod bake i deke u najlepše mesto koje postoji. Priroda je lepša nego na Zlatiboru. Zlatibor je sad pun betona, a ovdje je zaista predivna, prekrasna priroda. Čuje se samo cvrkut ptica, klepet zvona od ovaca, u daljini poneka sirena, od tuda prolazi Jadranska magistrala. Raj na zemlji. Lepa, velika i uvek čista kuća, uvek nas je dočekivala. Svako je imao svoju sobu da uživa u njoj. A ujutro se skupimo, budi nas miris priganica, mladog kajmaka, masenice, sira. Ostale su samo uspomene. Tu su još uvek slike. Ikona. To je to. Tužno, ali sve je to život. Sećam se svih priča koje su mi ispričali ovde. Pričala mi je svekrva da nekada nije prolazio ni prevoz, autobus, nije se moglo kolima proći. Sada normalno kola dođu u samo dvorište, a ona je 60. godine preko ovih brda, nekih 10 kilometara pešaka,
otišla u bolnicu da se porodi. Mislim da snimak govori više od reči. Zaton je zaista predivno mesto. Posebno kada iz Beograda pobegneš s asfalta, gužve i betona, ne bi se pomerao odavde. Predivna priroda. U daljini vidimo planinu Bjelasicu. Dole protiče reka Lim. Vidi se Jadranska magistrala koja ide prema Beranama, prema Rožajama. S druge strane Bijelo polje ka moru. Ovo je stara kuća, zidana od blata. Nije porušena, ostala je kao uspomena, kao neki muzejski eksponat. Stara je skoro 100 godina. Ovo je ta nova kuća. Vidi se moj suprug čeprka nešto, pokušava da zaštiti od ovaca. Ovce su puštene. Imanje je dato komšiji da pasu ovce da ne bi podivljalo, jer niko više ne živi tu. Potomci su se razišli, ima ih u Beogradu, u Bijelom polju, u Americi, u Švedskoj, Podgorici, ali niko nije ostao na imanju. Toliko je lepo da vam ne mogu opisati i nemam više šta da vam kažem. Dovoljno je samo da pogledate snimak i sve će vam biti jasno koliko je tu lepo i kakva je priroda. I zato ova kuća nije na prodaju. Ni kuća ni u okolina, jer to je moje dece dedovina. Dragi moji, toliko od mene. Pokazala sam vam najlepše selo koje sam ikad videla, najlepša priroda. Ostavite komentar, zapratite me, subscribeujte se, udarite zvonce da vam stignu obaveštenja, jer ja ću vam i dalje snimati. Obećavam, bit ću sve bolja i bolja, snimat ću vam lepote naše zemlje.
Pozdrav dragi moji, do sledećeg viđenja.